Vraćamo se nazad u studio, stigli su nam novi gosti, pričamo o hackathon takmičenju, da li će biti online ili će se na neki drugi način organizovati. Čućemo od Aleksandre Ristić i Aleksandra Đorđevića. Oni su sa nama u studiju. Dobar dan, hvala što ste danas sa nama. Dobar dan, hvala vama na pozivu. Dobar dan. Aleksandra, da čujemo o kakvom je takmičenju zapravo reč. Šta znači to Open Data Challenge? Niš Connected Open Data Challenge je hakaton koji organizujemo u saradnji sa Rakuten Viberom i uz podršku IOKP Parking servisa Niš. I to je takmičenje koje u formi hakatona traje 48 časova. Na to takmičenje prijavljuju se timovi. Mi smo definisali da to budu timovi od 3 do 5 učesnika. I oni rešavaju izazov na temu izrade chatbota na Viber platformi putem korišćenja dostupnih setova podataka koji su dostupni na portalu data.gov.rs. Meni kao lajku to ništa nije jasno. Aleksandra, objasnite nam šta to znači te platforme na Viberu, šta pravite zapravo, kako to izgleda? Dakle, generalna strategija Vibera jeste da u budućnosti krene da razvije neke druge pametne stvari osim samog chata. Mm-hmm. Neka, da kažem, vizija njihova dalje jeste da postanu nešto poput WeChata koji posluje, da kažem, u Kini i to podrazumeva da oni imaju određene ekstenzije ili takozvani, da kažem, rečeno programskim jezikom, pluginove na tu njihovu običnu aplikaciju. Jedan od tih će biti ovi chatbotovi, gde ćete vi praktično putem veštačke inteligencije dobijati, to su obično oni, da kažem, ona često postavljena pitanja koje biste vi često postavili ili biste zvali call center da vidite o čemu se tu radi. Ovako ćete moći kroz taj chatbot da vidite nešto i rešite neki svoj, da kažem, problem usput koji zahteva neke generičke donekle odgovore. Takmičenje traje 48 sati, jel to znači da spavanja nema? Uobičajeno jeste tako. Ti hakatoni su po tome, da kažem, i poznati, da se obično tu ne spave. Sada ćemo vidjeti, pošto će ovo biti ili hibridni događaj ili skroz online, ne znamo još uvijek zbog epidemioloških uslova, možda će samo predstavljanje ideje i, da kažem, otvaranje hakatona biti uživo, odnosno fizički izvedeno u Naučno-tehnološkom parku Niš, dok će to, nećemo kontrolisati nespavanje, timovi će možda moći da spavaju dok razvijaju ideju, tako da imaju 48 sati kada im mi zadamo konkretan problem. Nešto što smo im pustili, da kažem, da onako zagolicamo do nekle maštu, bilo je to da oni znaju otprilike da će se raditi o otvorenim podacima i da će to podržati Viber na svojoj platformi. To im je neka ideja vodilja. Aleksandra, ko sve može da se prijavi, kako idu prijave, koliko će biti tu ekipa? Mogu da se prijave svi, bukvalno samim tim, zato što se radi na izradi koncepta chatbota koji se primjenjuje na platformu Viber. Pozivamo i studente i sve one koji ne mora da budu IT usmerenja, znači i programeri, bilo kog nivoa organizacije, bilo koje profesije. Bitno je da se napravi jedan koncept koji kasnije može uz podršku Naučno-tehnološkog parka i Rakuten Vibera da se razvija do funkcionalnog chatbota. Kako planirate to da razvijate? Šta su dalji planovi nakon tog takmičenja? Nakon toga, znači, potrebno je pre svega da se izaberu ideje koje iza sebe imaju dobar kvalitet, ali i samu skalabilnost te ideje, što znači da na kraju, kada zapravo dođe do same izrade te aplikacije, ona bude funkcionalna. I to je generalno cilj. Chatbotovi zapravo mogu da se primenjuju u svakoj oblasti poslovanja. Oni mogu da nam pomognu, recimo, da naručujemo hranu ili možemo preko nje da pretražujemo najnovije vesti. Samim tim, mi smo im i dali pristup otvorenim podacima da oni na kraju krajeva, na osnovu izazova koji će organizatori hakatona da objave na samom početku hakatona, da iskoriste sve te podatke i da naprave jedan funkcionalni chatbot. Je li imate neki poseban način prijave? Postoji negde online prijave? Tako je. Na zvaničnom sajtu Naučno-tehnološkog parka Niš postoji sam poziv, a postoji i Google Form prijava gde oni popunjuju one najosnovnije podatke i sam koncept ideje, jedan kratak opis do 200 reči na osnovu koga mi kasnije vršimo selekciju kompetentnih timova za učešće u hakatonu. Organizator je Naučno-tehnološki park ili... Tako je, Naučno-tehnološki park je organizator u saradnji sa Rakuten Viberom i uz podršku JKP Parking servisa Niš. A na koji način pomaže parking servis? Oni su obezbedili voucher, da, jednu od nagrada. Inače, najbolje očekuju nagrade. Prva nagrada jeste 1.500 evra, druga nagrada je 500 evra i imamo treću nagradu
u vidu vaučera za kupovinu tehnike od 300 evra. Tako da i učesnike hakatona na kraju krajeva očekuju i stvarno vredne nagrade. Njihov trud i rad će se isplatiti na kraju krajeva. 48 sati uzastopnog rada nije malo, ali se dosta vredno i imaće veliko iskustvo na kraju krajeva nakon toga. Je li bilo ranije ovakvih takmičenja u Nišu? Čini mi se da je nešto slično bilo na elektronskom fakultetu ili je to zapravo to? Pa to smo radili dok smo bili u Startup centru na elektronskom fakultetu. Imali smo jedan gameathon koji smo organizovali u saradnji sa Exeplayom. Isto je bio koncept. Radili su na izradi jedne hyper casual igrice za 48 sati takođe. A kada ćete odlučiti da li će to biti na daljinu ili online? Pa do 20. da kažem aprila nam pristižu prijave. Trebalo bi da u toku sledeće nedelje odlučimo i da znamo dan, dva unapred, da čisto javimo timovima da li je potrebno da fizički dođu tu ili makar jedan predstavnik tog tima, pošto timovi trebaju da broje 3 do 5 ljudi. I ono što je Aleksandra malo pre pomenula, poželjno je čak da budu raznovrsni tim, učesnici samog tog tima, odnosno članovi tima. Ne bi bilo loše da jedan bude sa elektronike, jedan sa ekonomije, možda neko čak i recimo sa fakulteta umetnosti ili neko naklonjen, da kažem tako, vizualima, kao bi mogao vizuelno da osmisli celu tu ideju. Jel to sve zavisi od epidemiološke situacije, pretpostavljam, ili od nekih drugih faktora? Pa najviše od epidemiološke drugih faktora. Mi bismo najviše volili da to, da kažem, da to bude realizovano uživo i da to bude u offline formatu. Šta je ono što još vi pripremate? E pa ovako, ovaj mesec je bio, da kažem, vrlo plodotvoran, imali smo različite događaje, imamo nekoliko tipova događaja. Jedan od tipova događaja jeste Meet Our Members ili Upoznajte naše članove. On se održava svakog drugog petka. Tako da evo recimo pozivam sve gledaoce koji nas sada gledaju, eto i vas, da sutradan od dva ispratite, imamo prezentaciju Global Digital Clinic, jednog od naših člana koji rade telemedicinu, gde oni pozivaju lekara koji privatno radi najbližeg vama da dođe i praktično vam pomogne u nekom van nekom njegovom vremenu, da kažem u privatnom vremenu. Eto, možete bliže da upoznate to i svakog sledećeg drugog petka možete da ispratite i da upoznate sve članove Naučno-tehnološkog parka Niš. Da iskoristim priliku da kažem da ih trenutno ima 35. Od toga imamo 20, da kažem, start-up kompanija i imamo 15 tehnološko-razvojnih kompanija. Trebalo bi da, odnosno formula jeste, oko 500 ljudi je zaposleno u tim kompanijama, međutim, zbog opet ovih uslova i COVID-a, mogu da kažem da na dnevno ima oko 150 do 200 ljudi dnevno prođe od tih zaposlenih kroz sam park. Kako funkcioniše sam park? Pretpostavljam da mnogi rade online. Pa kažem opet, eto, većina radi online, ali tek pravi benefiti će se vidjeti kada svi krenu da rade offline, da se uživo, da kažem, tu sreću. Imamo i restoran koji čekamo da proradi i ostale stvari koje još uvek nisu u funkciji upravo zbog te epidemiološke situacije. Ali park i mi sami, dakle, zaposleni se trudimo da radimo punom parom. Radili smo dosta na pripremi svih programa, da kažem, ovo je samo jedan od tipova događaja. Iskoristit ćemo možda evo i sada i nadalje priliku da objavimo i našu nišku startup školu koju ćemo organizovati od sledećeg meseca. Tu će biti i niška inovaciona škola koja će biti nešto naprednijeg tipa. Ova prva će biti, da kažem, za studente završnih godina, možda čak srednjoškolci ili neke zainteresovane za inovativno preduzetništvo i, da kažem, neko to tehnološko usmerenje. A ova druga će biti namenjena našim članovima, nekim naprednijim, da kažem, korisnicima te škole. Da se vratim na one događaje, ono što sam, da kažem, započeo donekle. Imaćemo to Meet Our Members, znači svakog drugog utorka ćemo organizovati takozvani kreativni utorak, to je svojstveni sled događaja iz Startup centra, tamo je bilo od njih 20, sada smo imali 20 u zagradi, prvi, 21. ovde sa nastavkom, tako što je Startup centar prerastao, da kažem, u Naučno-tehnološki park. I sada će biti sledeće nedelje 22. Sada utorak nas očekuje, radit ćemo i meet-upove ili takozvane sastanke, gde gledamo da okupimo nekoliko vrsta, odnosno tipova, da kažem, i akademsku zajednicu i one koje donose donekle, da kažem, ne nužno politiku, već da kažem strategiju razvoja neke stvari. Eto, koristim još jednu priliku, sada utorak će biti takozvani AI ili Artificial Intelligence Meetup, taj sastanak namenjen veštačkoj inteligenciji. Tu ćemo imati, da kažem, neke krovne strateške stvari. Imaćemo gosta iz kabineta premijerke, Stefana Badžu, zatim ćemo imati gospodina Ćulibrka koji je trenutno VD direktora Instituta za veštačku inteligenciju na nivou Srbije. Biće predstavnik Huawei Mobile koji je zadužen baš za cloud i za AI tehnologiju. Pored toga biće profesor sa PMF-a, da kažem, u tom prvom panelu, profesor Branimir Todorović, on je sada otvorio i novi departman master za koji na kraju završetka tog dvogodišnjeg mastera, inače što je atipično za master studije, imaće, dakle, postaćete master za veštačku inteligenciju i za mašinsko učenje, to oni će biti u prvom panelu, dok će u drugom panelu učesnici biti vlasnici kompanije. Šta je cilj svega toga? Cilj svega toga jeste pre svega promocija veštačke inteligencije, to, da kažem, da i obični građani saznaju to, da se sazna šta je krovna strategija veštačke inteligencije i kako to mogu da iskoriste ove firme, kompanije, kako
u našem parku, tako i one koje posluju, da kažem, u regionu. Šta će oni imati konkretno od otvaranja instituta, kako sad na neki način klasterizovati sve te vrste tehnologija, umrežiti ih kako bi one zajednički bolje poslovale. Jel, obični građani znaju šta je veštačka inteligencija? Pa, mislim da donekle znaju. To bi bilo ono kao kad pričamo, znate, kad kažu tuđe iskustva su skupa, odnosno tuđe iskustva, tuđim iskustvima ne verujete. To je kao kada tri puta probate nešto ili se opečete dva puta na ringlu, treći put znate da nećete da pipnete ringlu da biste se opekli. Uprošćeno rečeno je tako. Ovo je sada samo dosta složeni algoritam koji će sada isprobavati jednu, drugu, treću stvar da uspe da reši neki problem. Kada vidi sve načine na koji ne može da reši problem, on će naći neki deseti i na taj način će učiti taj sistem, odnosno taj, da kažem, neki program, mini program, da ga tako nazovem, koji će kasnije nadvladati i znati kako da adekvatno reši neki problem. Malo pre ste spomenuli tu startup školu, ako se ne varam. Šta će se učiti u toj školi i kome, čuli smo zapravo kome je namenjena, ali šta je ono što će učiti ovi mlađi, šta stari? Ovako, tu će se učiti nešto što mi smatramo da se trenutno ne uči, da kažem, u institucionalnom smislu, ni u osnovnim i srednjim, pa čak ni na fakultetima. Možda, da kažem, na ekonomskim fakultetu i na nekim drugima, međutim, na ovim tehničkim fakultetima to zaista fali. Tu će se učiti konkretno najsavremeniji metodi vođenja posla i, da kažem, izlaska na tržište. Dakle, okrenuto inovativnoj privredi i tehnološko preduzetništvo. Konkretno, neke od literatura, tu će nam biti Eric Ries, The Startup Way, i recimo Scrum metodologija, koju ćemo mi na neki način sistematizovati i probati da to donekle ispredajemo u nekih, imat ćemo ubrzani kurs od 8 dana, gledat ćemo to bude ili kao neka letnja ili zimska škola, a druga varijanta je od 8 nedelja. Tako da ćemo gledati da to par puta godišnje organizujemo i namenjeno, kažem, svim onima koji su zainteresovani za preduzetništvo, ne znaju kako da počnu odakle, da ih donekle ohrabrimo i naučimo kako na to da urade na najbolji mogući način. A hoće li to biti online ili offline ili kako nadamo već? Se, nadamo se da će biti offline, da kažem, donekle ovo online. Jedina prednost koja jeste je da možete možda skupiti više učesnika u tom, na tim online događajima i da nemate tu neku fizičku barijeru. Međutim, svakako da je bolji uživo kontakt i za prenos znanja i za druženje i za sve druge stvari. A šta vi, Aleksandra, kažete, smo se možda navikli na to online komunikaciju u vreme ove pandemije? Jesmo, pa sada je to nekako postalo svakodnevno deo života. Pre svega zato što mnogobrojni webinari se već održavaju na različite teme, fakulteti održavaju prvenstveno svoju nastavu online, tako da se mladi ljudi prvenstveno navikavaju na tako nešto, a onda zatim i svi mi ostali njih pratimo. Mislim da online stvari, uopšte generalno događaji koji se održavaju, jesu malo čudni po tom pitanju jer nema onog fizičkog kontakta, nema onog uživo networkinga, kako mi to popularno sada govorimo. Ali u svakom slučaju u ovim uslovima je to sasvim dobra prilika da opet čujemo neke nove stvari, da opet vidimo neka nova lica i tako nešto što nas generalno trenutno interesuje, a možda nemamo priliku da čujemo jer smo zatvoreni trenutno i nemamo kontakata sa drugim osobama. A kada je ta online komunikacija, slušamo li mi dovoljno jedni druge? Pa, u principu, da. Ono, kada bi radili neke istraživanja, možda čak i svako od nas paralelno radi nekoliko stvari, multitaskujemo, tako reći. Ali onog kog zapravo ta tema ili taj događaj stvarno interesuje, mislim da imamo njihovu potpunu pažnju. A to se na kraju krajeva i vidi po pitanjima koje najčešće dobijemo u tom takozvanom Q&A delu na kraju događaja. Da se vratimo na hakaton i da pozovemo ljude da se prijave. Tako je, pozivamo sve zainteresovane da se prijave na hakaton. Prijava je do 20. aprila u ponoć. Znači, to je utorak, online je prijava kao i na kraju krajeva sam događaj. I pozivamo zainteresovane da stvarno daju svoj doprinos, da i na taj način, evo sad upravo ovu pomenutu veštačku inteligenciju preko chatbotova, primenimo na Viber platformu, jer Viber je trenutno i najpopularnija aplikacija koja se koristi u Srbiji. I na taj način, osim što će kvalitetno provesti ta dva dana, čuti neke nove stvari, neka nova predavanja od strane naših predavača, možda i osvojiti neko od vrednih nagrada. Ili to neke istraživanja kažu da je Viber najpopularniji u Srbiji? Tako je. Da. Imamo na teritoriji Niša 95% je, da kažem, zastupljenost Vibera među građanima grada Niša. Tako da oni imaju veliku, da kažem, tu moć dolaznosti do poslednjeg korisnika. Ko radi istraživanje? Mislim da je sam Viber, pošto sad gledaju koliko ima, tako da je... Dobro.
I šta, eto, pozvali smo ljude da se prijave, dakle, do 20. aprila. I mogu, naravno, sve informacije da nađu na našem zvaničnom sajtu ntp.rs i da nas prate na svim društvenim mrežama, jer tu objavljamo i na samom početku meseca kalendar događaja u toku meseca, a i svi događaji su nam potpuno transparentni i na svaki događaj može svako ko je zainteresovan da se prijavi. Hvala vam puno, nadam se da ćete uspeti uživo da održite hakaton. I mi se nadamo, hvala vam. Hvala vam na pozivu. Eto, čuli smo nešto o takmičenju koje sledi, a ja predlažem da sada pogledamo prilog naše koleginice Ane Veljković, koja je pratila gradsku opštinu Crveni krst i uručenje pomoći ljudima koji su izgubili svoje domove u požaru koji se desio prošle nedelje u ulici Aleksandra Medvedeva.